Želim da vam pokažem svim pratiocima našeg kanala kako se održava stari i zaista stari vinograd. Ovo su stari stubovi, neki su zamenjeni. Prokupac je u pitanju i kratka rezidba. Evo možete vidjeti, to je i čak dupla sadnja ponegde. I kratka rezidba. Šta je možda greška, zato što je dosta izvučena glava čokota u vis, ali u svakom slučaju uspevaju vlasnici da to vrate na prvu žicu. Ovo je neka druga stona sorta, čim je orezana na lukove, a ovo je stari dobri prokupac, kratka rezidba.